Ima mesto, ima. Dobroveče svima, dobroveče svim gledalcima. Svim vernicima pravoslavne veroispovesti želim da čestitaju Uskrs u miru, slozi i veselju. Ja evo i ove godine dočekujem u realitiju, nadam se i poslednji put. Što se mene tiče, ovde sam tri meseca i nisam mnogo mogla da doživim ni srećne, a ni tužne trenutke. Naravno, meni je svaki dan jedan deo dana kad se setim svoje porodice jako tužan, zato što mi mnogo nedostaju. Jel mogu da nastavim? Ja sam sve vas slušala. Ili ako vas ne zanima, sastanak je završen i to je to. Ne, pa nema što. Slušamo te mi, Miljana. Pa naši miksi, pa nije niko vikao. Ne, pa ja sam stvarno sve slušala i sada me ne slušate. A jeste. A stvarno jeste, jeste. Istina je jebiga. Znači, najtužniji trenutci su mi svakog dana zato što mi roditelji mnogo nedostaju. A nemoj miksi jebiga. I mama i sestri što sve ovo preživljava bez svojih roditelja. I najsrećniji mi je bio ovde kad sam ušla, kad sam videla kako je sve ovo lepo, sređeno. I kada sam saznala da pola deteta, da je dečak, eto, to mi je najsrećniji, to je to i eto, ne mogu. Da, i još jedan najtužniji je Saška kad je otišla, od pre dva dana sam van sebe. Mnogo mi nedostaje, najtužniji. Mnogo mi nedostaje, non stop je sa mnom u mislima i kad legnem da spavam i kad se probudim ujutro ne mogu da zamislim da ne dođe u hotel, da ne pijemo kafu zajedno, ona je meni bila ovde i reality mama je apsolutno sve i ja ne mogu da zamislim jedan dan bez nje. Iako ne pričam baš stalno o njoj, osim sa Markom, stalno razmišljam na nju, to je to. Misliš da bi sad bila ova tišina da je Saška tu? Sastanak je savršen. Za Sašku.